77, ona može se biti. Može. Ja ću samo pored nje. Pored nje. Babo, sad će te mi podignemo kao malo pre, da staneš na tu nogu što te ne boli. Ajde, polako. Ja. Ajde, veži se samo da ne padne gore. Nema se, moraš ti dići za Niš odmah, baba. Da, knjižica. Imaš knjižicu? Imam pravo. Babo, slušaj mi se. Sad ustane. Ne možeš za noge. Daj mi ruku, ustane. Držimo te. Hvala. Ajde, slobodno, slobodno, slobodno. Legni sad, navali sad se na vali. Ako možeš na vali. Jel možeš tako je? Jel dobro? Ovo ću. A je da neki će tebe na dole da pođe. A? Kosta. E, či ideš ti?